Srbija i dalje beleži rekordan broj novozaraženih koronavirusom. Od 2823 potvrđena slučaja u poslednja 24 sata, 1423 je iz Beograda što je više od polovine novozaraženih. Sledi Novi Sad sa 155 slučajeva zaraze. Niš je ovog puta na trećem mestu sa 118. Sledi Kragovac sa 106, Kraljevo sa 62, Valjevo ima 56 novozaraženih, Pančevo 50, Šabac 44. Zrenjanin i Čačak po 37, Vranje 32, dok ostali gradovi beleže manje od 30 novo obolelih. Preminulo je 14 osoba, a na respiratorima se trenutno nalazi 126 pacijenata, što je neznatno više u odnosu na dan ranije. Od početka pandemije od virusa COVID-19 obolelo je 66.888 osoba, dok je preminulo 915. Epidemiolozi upozoravaju da broj pregleda u COVID-19 COVID ambulantama raste iz sata u sat.